Moram reći da je ovaj razgovor delovao vrlo konstruktivno. Ja se zaista nadam i želim da verujem da to nije predstava za nas, nego da je to tako. Stavke o kojima smo mi razgovarali su, ta prva stavka je naravno taj pritisak na kolege zbog kojih smo ovo sve i organizovali. Dogovor je da mi, naše članove udruženja, potpisnike tog apela, navedemo imena tih ljudi i dođemo na razgovor sa njima kako bi redefinisali tu situaciju i videli da li je neko od naših članova i ko smenjen i zbog čega. Što se tiče, kako to kažu, heroja iz Pazara, doktorke Lejle Ćeranić, ona ima poziciju načelnika tamo odeljenja, ukoliko ona želi da bude načelnik, ona ne može da bude smenjena. Što se tiče kriznog štaba, insistirali smo na redefinisanju kriznog štaba, u smislu da se institucije uključe u rad kriznog štaba, da predložimo relevantne medicinske institucije. Ministar nam je obećao da će on lično te ljude koje mi predložimo pozvati. Što se tiče situacije u gradskoj bolnici, dogovor je i lično obećanje ministra da će on rešiti problem mladih lekara. Da ne ulazim trenutno u detalje. A imajući u vidu epidemiološku situaciju u okolini, da to tako kažem, i ono što smo postigli na ovom sastanku, mi nećemo pozvati građane u subotu da izlaze na ulici. Mislimo da po 10. put kažemo, pružamo ruku. Ako se budu rešavale ove stvari na način na koji je to nama obećano, mi ćemo gledati da i u budućem toku i daljem razgovorima budemo maksimalno konstruktivni.